Ma znate šta je mama mesa? Uu, šta mi je taj? Posima ljudi. Muđa ovde. I ljudi moji. Alo. Ja sam crnac. Pa da. A nisi. Jesi, ajde uzmaj. Vidj šta se ko zombi se pretva. Vidite. Vješte. Vješte od njega, sine. Egzorcizam moramo praviti na njim. Uzmi sikeru sa poda. Da, pokupi to. Ljudi, skako... Post is not responding. Ju, kako idu dan i noć, gleda. Opa, vidi. Alo, je ovo samo meni host is not responding? Al ne, no, Saki, dok mijenjam settings. Jebate, i koliki vjeta? Saki, dođi, Saki, da skočim na tebe. Čekaj, mijenjam settings, zato vam to piše. Sad vam to opet piše. Ne. Molim vam to opet pisa. Pešajte nam, daj, nemoj, molim te, hajde. Ma sam da sve stavim na utve low, da to lijepo mogu snimat. Znači vidi, ja kad upalim snimanje, meni toliko ide ovaj FPS dole. Evo me na svekiju. I kako je Dado gore? Ne, a ne! Ne diraj ga! Jebim ti sunce. Ljudi, vjeverca! Ja probao sam je uvijek, nisam stigu. Evo, brzaj. Ajmo. Aj, snimaj. Snimam ja jebote, imam 30 FPS-a, da. I zbogom. Ljudi, zbogom avion. Super, ajmo, krećem, ajmo. Ej, ajmo opet na brodić. Ajmo. Ajmo. Ajmo, što pitate van? Aj, pratim. Kalja pticu, skini pticu. Uzimaj perje, to je dobro za onaj strijele, možemo praviti, ali možemo i naći isto. Ruštove kofere. Crafto sam sebi weak spear. Ja isto, to vam je osnovna stvar koju morate odmah craftat. Ja sam već ubio dva jelena. Ja sam ubio dva jelena i... Ne, buk, hoću na... Kako se ono crafta? Na B, ja mislim. Nije na B, i, na, ne, inventory, ovo, ja sam... A na I. Ajde, Dado, pomjeraj se. S kojom u daljini gore? Sven! Zanima. Ajde. A ne može on, njemu je crashalo opet, ne može on igrat. Ne, no, opet trči u mjestu, ne može. Ajmo dole u taj kamp. Ajmo mi. Ali da nađem, kontaš, jer nema muga server. Ajmo mi. Pa ne, ne mogu ga sad dok nije ušao. Pa učao sam. A, ček. Ugle kameleona. Milion, kakav je kameleon? Njemu će opet, morat će sve ispočet. E, idem ja u film. Stani da ga hitam. Pa ko je ovoj gospođi vuke i glavu ocijeko? Ne znam, ja sam u cave-u dolje. Ja sam. Oćemo zajedno sam. Da, ja bi brod gradio, jebo vas cave. Jebote, brod, idemo. Daj prvo da stvari nabavimo neke, ajdba. Čuvajte čokoladice, čuvajte sve, trebate. Nije čokoladice, nego čokoladice. Da. Čokoladice, eto. Ne, čokoladice. Danis, jebem ti mate, pao sam. Jebem ti family, da ti jebem family. Lovio sam se u posljednjoj sekundi. Bravo. Kaj sad izveo ljudi? Koji si ti Tarzan, sram te isti bilo. Kaj sad, ja sam skroz od zgora pao. Nema veze, bad, opšteno, idemo. Siđite, dočekajte, ne idite odmah. Moramo se stekat, nemamo stvari još, polako. Ne žurite sad nigdje. Idite sam da čokoladice nađemo. I soda. Ma čokoladica, što više. I soda bikabona. Znači ja ne znam, da ja uzmem. Odmah sejvam, ček da ja odmah sejvam. Jel to ima čokoladice? Ima, tu su. Da, da. Evo ih puno. Bog te puno ima i dvije. Jesi puno, ja ništa nisam našao, pa evo ih ovde, čera, čolavi, čoravi. Pa ti si sve pokupio. Pa imate i vi. Ne duplaju ti se, ja sam pokupio. Halo. Dve. Aj ti da. Duplaju se, ja nisam ništa uzim. Ne duplaju ti se ovdje, duplaju ti se samo one bitne neke stvari kao ono, random.
u avionu i to, ali ovdje u pećinama ne. Imam 15 wow. čokoladića. Ja nemam ništa! Evo sam ja mati. Ja sve one pojao misli, uzijet ću odatak. Ajde, evo vam, okrenut. Aj. Joj, pa tu je onaj veliki bebelikaj, ne? Da. Ja misli da da. A znaš ko je fora? U, da, ne, Sven, tu je debeli, nemoj. A što da radimo sad mi, da idemo dol pomoći ili da ga ostavimo, ajmo ga ostaviti. Ajmo. Nam se ja penjam, ja sam taza. Ali na početku videa ćeš vidjet kaj sam ja izveo. Ajmo, idem ja dolje. A Sven? A? Napravite ove stikove sa ovim... ovim klotom na njima, oni su dobri, imaju dobar blok. Dođite. Vješ, ne mogu ja ovdje. Tek, sjekira, klot. Promijeni malo postavke, stavio si brate na high sve. To je laptop, nije kompjuter, smanji malo. Ani, ne pomjeraj se. Ueno ga vidim, veno ga, tamo je daleko. Manji se, imam ja molotov da ga zapalim, stan. Čak da i ja kraftam, molis. Kraučuj na CTRL, di je debeli? Tamo je. Jel ti to mene vrijeđaš? Vi veno ga, tamo je. Di, to je onaj obični, di je debeli? Ba već smo ga mi ubili. A malo je nabuo sve. Ja ne mogu ga naći, ovo je vaš server. Evo ga, vidiš ga, jedno ga tamo. Čuješ Sven? Sad da ga zapalim, sad ima malo to... Ne idi tamo. Kraučuj, da se terala. Ne vidim ga, jebote. Pa ne vidim ga nija sad kad je... Eno ga, vidiš ga. Sani. Dođi kurvo, stara. Dođi, mamu ti jebem, dođi. Family tu jebem, hajde na vatrici, hajde. Evo ga, ja sam ga. Ajmo. Udarajte ga sad do gori, udarajte ga do gori. Udaraj stvora debelog, ubodi ga ko u životinji. Ujebo sve. Jebo mater, on nas udari. Čekaj, opet sam ga zapalio, ajde, volim ga sad. Zapalim ja ovaj stik da ga ja mogu zapaliti. Jo, ovo je bio najbrži kill u životu, ko projevi izgleda. Če mi ne izgorimo ovdje. Kad smo se mi mučili jedno 20 minuta s njim. Da. A sad smo mi projevima. Mi ljudi, mi znamo ovo igra 50 godina. Uzmite ovaj papir i boju odavlje. Don't be afraid, just believe. Okay. A meni druže ovako ovaj. Smanj prvu postavku i crashat u punoj igreci. Smanj, kad je sve na high, vidio sam ja. Bio ovaj neka grobnica, a nije ovaj onaj brod naopako. Hajde, dođi. Pa to isto može grobnica grobni. Bitke, ne? Pa može, da. Ujest ovo usko, druže, moram... Nešto mi tova, meni OBS guta procesora pun kurac, jedna mi je svugdje mala FPS-a procesor mi je za kurac. Kad bi ja OBS na grafičku mogo stavit da on guta. Možeš stavit na grafičku. Odakle nam bi... Znam, ja mislim... Evo, grafičku s ultra low. Pomjerite se. Odakle ti dinamit? Pa to je flair. Znaa. E, dođe, ima tu dinamita da se pokupi kod njega. A mora da ima negdje, pa mora bit druže, mora bit. Ljudi, mi smo projevi, ne zaboravite, mi se trolamo malo, na skrat. Znali smo mi da treba TNT. Da. Mi se malo zezamo. Totalno nismo zaboravili na to. O, pa eto ga tu, daj nam i tu. Evo i konopaca tu ima i... Evo ga, sad sam sve bacio na lunica. Jel, dobro što si mi rekao, znaš. Tak, sad ću ga invajtat. Pa nije ti se online, nisi ti još ovo. Ending, evo, čekaj, sad ulazi. Bacam ja ove flierove malo da se igram sa njima. Ajde, ajmo tu. Ajde sad.
evo. A idemo, idemo tamo, idemo tamo sve, ajmo tamo, ajmo tamo. A znate tu koja je fora? Evo, ajde sad imajte. Sve si na highboltno, ja stavio si sam popaljen. Invite osno. Ne mogu, boke, meni OBS samo da ne zauzima procesora, ja bi imao 100 FPS-a. Mam ja stavit da on meni grafičku zauzima. Rokaj! Rokaj! Ajde, rokaj. Pa jeste morali dva bacit? Da, baš da. Bacam ja. Bacaj, hajde bacaj. Begaj. Ah! Mi vam nećemo mene imali friendly ovaj serijal, ja vam kažem. Mene potopi u kamenje, ovo, nisam ni ruke, ni ruke da pružim. Ček, zašto smo mi ovo razili, samo da idemo drugim putem do doma. Ma, da bude zanimljivije, da ljudi znaju gdje trebaju ići, ovdje idite samo. U, ljudi, pazite se, napunite stemini. Bebice, bebice one, morate ih ubiti, one skide dosta damage od tete. Pazi. Evo, sve mi je na najgore. A medicina, nove majice, sve tu. U, medicine. Brate, tu je ona rupa di bila u kućama, tu to je ako već bilo. A gore? Da, znam. Pokpio to sve, broje. Papirave neke, uff, sve su gdje papiri jebote. U, medicinke, uuu, šta ga je. Gdje da se predoziramo, ljudi ništa, gdje da se predoziramo ljudi. E, imate tu čokoladice. Gdje su? Tu. Uuu, imam 10 komada. Alo, vi ste meni u pod. A da, mi smo u podu. Mi smo u podu. Ajde, droziraj se sve. Ima, uzmi sad još ovi medicinki. Nadam se će mi sad rat normalno, brate, evo sve sam na low. Ne, ja ti malo, ja ti kažem, meni sad OBS snima, meni da sad OBS snima. Evo vam tu molotov imat. 150. Ljudi, gdje ste vi? Pa gore. A gore. A ima tamo još, ima tamo još jedan prolaz. A nek ima ovaj početak videa, moramo prav kuću, bazu, nešto. A šta ta što nemamo motorke? Ju, kako je to dobra stvar, motorke su vam ljudi najbolji. Vjerujte, dok imate goriva iz svega, motorke su vam najveće, stvarite. Jel ideš ti sve? Ne, on je, nam je što ono, a što ja idem. Evo ga, cave and night, brit, ono, znaš ono... U cave-u. Da, ja sam to sebi stavio na max. Kaj da ja stavim? Options, graphics, ali ne pomaže, ne! Pomaže. I u zadnjoj sekundi, Sven, u zadnjoj sekundi sam se isto uvatio. To sam ja na početku, ali sam ja pao skroz od zgora. Da, ja sam baš bio tu kod Danisa. Znam se koji grip strength moraš ima da se ufatiš i da ostaneš tu, čudi me. Pa mi smo pečeni, sad idemo gore, idemo pravit brod. Pokvalno, rekli smo ti 5 puta već da smo pečeni, polako. Pa znam, ali ne znam kuda je ulaz, majmun. Pa nemoj ulaz. Tu je ulaz. Pa nemoj u live džabe ti, šta ćeš ti sad ovaj? Pa sve smo pokupili. Evo ja cijepam drva. Nemoj tu cijepat, treba nam blizu broda koji ćemo raditi. Blizu vode, idi blizu mora. Evo pada ovo veliko, gdje pada? Dado, idi jel to, kako ti sam sebe podižeš, mene to čudi. O, neko me ruši dolje, krcaju me i uzmaju mi high ground. Dagada, sveki preživio, nažalost. Ko Dado, a? Daj, gdje je ona, bok, šerpa ovdje, ima šerpa u kampu. Zašto sam ubio slučajno guštera? Aj, dođite da spavamo svi u ovaj veliki šator. Ajde. Dajte lišća jebote, nemam lišća. Sveki još govort ono za GTA i buđenje. Kaj za buđenje? Pa rekao zašto snimat to. Pa snimat ćemo i GTA 5 samo kad će mi se dat, sad mi se baš ne da. Ako? Ajmo spavajte. Ajmo spavat, ajde. Ne možemo još. Ne možemo, moramo sad. Ovo sekunda, evo sad ću tu, evo bukvalno sad. Zdravo.
I vi došli, ja. Ja, kako bomo mi svi stali u vaš šator, Marko? Pa... Je, znaš kako? Isto kao Minecraft, ajde, trpaj sve. Slušaj, ja... Dada će... Čela mi, Dada čela mi. Slušaj, Dada će dolje na pod s tobom, jer je on ogroman i ti si manji. I ja i Dada ćemo na Dadu. Čekaj. E, sve sad ono kao... Onda je pfali mu pixel jedan. Baba. Meni, bog me dva pixel. Ja mislim svaki da bi dadao bio baš mekan. Čekaj, jesam mogu ova kao velika drva rastaviti ono? Da. Mogu, rastavi ako može. Men, Danis pričao kako ono ne stisko, pošto mako ja ne stiči. Šute, retarde. Snimamo, ajde spavajte, ajde klikne Z, hajde Marko. Alo. Mislim, drži Z. Klikni Z, dođi, drži ga. Dođi vamo, pojim što on radi. Da ga držiš. Joj, šta ste napravili? O, majko moja mila, Dado. A to, brate, pa mi više ne znam. A to je Dadiš prdao, pa razvali. Nisam jabem, evo. Možda si. Debeli Dado. E, pa ajmo tu do mora, tu ima more. Aj, di je onaj, brate, kemp, trebamo na šerpa onda. Ispečemo vode, ja sam žedan, nemam. Imam ja to, evo ga. Odi, vidi. Šerpa. Da. E, ima tu još jednu pećinu. Daj mi tu šerpu, hoćemo ovu pećinu. Ja ajmo u pećinu. Ajmo u ovu pećinu, čekam alo, vas. Ali ja ću crći od vode. A dođite u pećinu. Pa jedi ja one sode kada se uzao u avionu. Klikni i. I onda imaš desnoj strani i klikneš samo E, pisaj ti ispod tvoj tijel. Ja, samo E, ali nemam hrane. Aj ti men daj šerpu, ja tebi dam tu kladicite. Imaš kao šerpu, pored kamenja neku posudu, metal, zove se metal pin tray. Da, imam. Sam vidi, kombinuj tu šerpu sa pin. Ček da ovdje, čokoladice. Nemoj, jesi mova sve pokupit. Pa imaš još. Čekajte dole nas, kombinuj, idi desni klik na tu šerpu. Desni klik na tu kao šerpu i desni klik na... Ali nisi stavio, stavi nešto u šerpu. Iskreno, The Forest bi mogli snimat po sad vremena video. Ali s čim da je kombinujem, majmune? Sa šerpom onom. Nemoj! Dani, znaš, ne može ti tako da, tak se ne može, šerpa se ne može kombinovat. Može ti ju dat ako stavi ovaj... vodu da se peče. Da. Peče je voda. Aj čekam vas. Da se peče, okej. Aj čekam vas. Evo je šerpa. Ali ne možeš tu postupit. A ima gove šerpa, bok te. Ajmo. Marko, stu, ajmo. Speed runam, brat. Pići unutra. Speed runam, ajde. Tarararam. Tan. U, našao sam čokoladice. Čokoladice. Dobro, vratio sam ono hangar. Uuu, ljudi, vidi, bacam molotov. U kakvi su grba visine, kičma im se raspada. Sad je, dobro. Gledaj im, ja bacim dole jedan TNT, stani da ih eksplodira. Ne, ne di dole, kurvo, ne di dole, makni se. Joj, dva na mene, dva na jedan, penji gore, penji se gore, hoću baciti TNT, penji se gore. Bacaj. Me neće u kanar da prespoji. U, al me potrese. Al me hloriše. U, jesam, siđi dole, demolirao sam. Pa jesi mobo, sad nemamo armor. Ma nije bio Džinovski, ona, je u bebu ubi. Pa i ona s 8 nogu daje, ona je tu. E, možete skočit ovdje ne morate, samo tu. To da, znam. Gle ovo, e ovdje bi se majke mi trebalo moći proći. Ovo bi bilo fora. Nemoj da ronimo, molim vas, zadnji susret sa ronjenjem nije se dobro završio. Joj, kad je Dado krepo, ili mislio da može. A bio sam tako blizu. Evo ovaj da ga florka. Blokajte, sam blokajte, blok je najbolja stvar u igrici, možete blokat nam. Da. Evo, o, šta ština, Svekija, jebem ti family, da ti jebem family. Jebem li te, op.
Ja, ja sam nešto vidio da se to može popiti. Beba, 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 pasta, beba ova. E, ljudi, jemo ga ronjenje. Tu dolje se, ne, nema šanci da to. Ja sam našao sad. Pazite, trojica, trojica. Uže, po. Drste, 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 blokirajte, blokirajte. Šuti, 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 šuti. Ubiće me, ubiće me, ubiće me, lousam. Roknut ću malo, roknut ću malo. Ma u bosu, ubio me u vodi, ubio, ubio me, alo, ne stavim. Bacam. Alo, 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 ubio me u vodi. Ej, kurac. O kak da te dignem? A ne možeš, ja sad moram doći do tamo, jeb. Jesi ti respawno, Danise? Nisam, umro sam dole, ubio me, druže. A, beba me jebala. Ne. Low sam, low sam. Da, dobiješ ti, evo ja, evo, ja i sen ćemo ubrati. A ja ne vidim Danise. I Mavko, obavezno mu ovako glavu odsjećeš. Ja mogu ovdje vam doći, ima neki ulaz, ali nije to isti ulaz. Mavko, gleda ovako glavu i pokupiš mu te organe, to ti može trebat zastrašila. Pokupiš mu ruke, noge, sve. Zubimo. E, viš, ja sam mu ruke pokupio. Ja sad ću mu i nogu. Alo, alo, ja sam bio našao sat. Ja sam sat bio našao. To ti treba nam još stvari, to ti je za eksploziv. Sad ti moš, da, za eksploziv. Ugle, šta je sred sadi. Daj se, treba pomoć. Pa joj, treba, ne znam gdje ulaz. Ajde, evo, stižem ja po tebe. Da, druže, uđem u vodu, bio low. Znam da ne mogu u vodu ući. On mene ubi, skoči na mene. Ne, uš, on je krep u vodi i on tebe može ubiti. Ali on će skočiti i lupit će te i krepat će. Da, najgore je što nisam imao timing, druže. Pa oni nemaju mozak, jedno što njima mozak je da ube ove kaj nisu kanibali. Znam, samo... Ma ne znam, bio ulaz za tu pećinu, to me jebi. Idem ja gore, sad ću ja doći. Blizu ne ide tamo. A sve, evo ime. A, evo ga, evo ga, našao sam, ne treba, našao sam, mislim da sam našao. Jes. Eto me dole. Moram zaroniti ja onda opet. Opet voda me sjebala. Koliko srca je. Ja sad tom vodom nemam sreće. Nije ti ovo u Minecraft, čekaj ih ovdje, čekaj ih ovdje. Ne, baš švic, znaš koliko srca je da pita je sena. Pa znam to, pa to smo, pa mi smo već 7 puta bili u ovoj pećini. Od ovog se čekaj, dođi Marko sim da nađem. Alo, kako se krafta, kako se krafta? Ne, Marko, dođi sim, gle ovo. Staneš na ovo, ali moraš dobro stati. Ne. Mislim možeš da je to nijedno da stojim. Slušaj, slušaj, možeš od ovoga. Revivaj me, molim, revivaj. Oči, pa ne, moraš doći dalje, evo ga. Evo ti, evo ti, evo ti, evo ti. Viš kak me odbacilo. Možete odbacit to sranje gore. Joj, kad uzmi, je onaj bot nama ti, danis evo, evo, poletio. Danis, kada uzmi, bi onaj bot pa, poletio. Regenerate-ati. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Mapko, pokupi ove pare na to se treba grijati. Pokupio sam, kako se zove? Imam koji sa 773 i 62 keša. Ja imam... Evo, ovdje ti je voda, ovdje moš, ovdje ti je voda. Imam 2 sata, imam 2 kluca. E, Mapko, dođi sim. A ja i Danis se zabavljamo ovdje u vodopadu. Marko, dođi sim. Jesu meni stari tamo, nisu ovo. Marko. Ne, tamo. Gle ovo, dođi. Gle ovo. Lupiš ju i ona dropa coinse. Gle, dropala je pare. A, šta je ovo? Joj, dole mi je, dole su mi stvari. Joj, dole su mi stvari. Gdje dođi? Aj, moraš, rani. Ti nju lupiš i ona ti dropa pare. Alo, kako te izdrgnim na space, ja? Da. Pa neći svaki put to. Ide, ali da li se? De. Simo, krivo si tišo. Ti! Tu, gore, sad. Gore, sad, gore. Tuši se, kujo, raspala! Čekaj, treba ti sad campfire.
A, brate, ovo se sve resetiralo. Ne, ne, treba, dođi. Ne, nek sam ja stvari vratio. Mokar si, pa umrijet ćeš od... I'm wet from your squirting too much. Je mi dobro delo. Evo ti, evo ti jedno meso, to je za dobro. Imaš li malo medicine, slučajno? Hoćiš isto ovako dijelo, dođi. Uzmi ovo odijelo, dajte. Dani se iza. Jel ima tu odijelo neko? Drži je. Ima. Uuu, to Markus, a nismo isti. A ne znam kako izgleda. Ima neku majicu. Crnu majicu imaš. Vidim, sam neki natpis. Evo, jedi. Je. Šta ste vi, da nije ovo njegova, da nije ovo možda bila njegova noga. Slučajno. Ljudi, ajmo. Nije bila noga, nego ruka. Ljudi, dođite, uuu, šta je ovo? Šta ste ovdje roštiljali? Pa kanibali, za kosti. Uzeo sam ducer, bolja ducer. Znaš što možda možeš jest mako noge i ruke, nego ih ja sad za kosti roštiljam. Da, ali ne daj, dođite, ovo. Pa uništio si vatru. A jeli, nisam. Sad ne bomo kosti, i možda nisam. Nemoj mu tako tome. Dobro. Dado, za kosti da pokupimo. Čekaj, ajde, napravim malo armora, nije. Udari me. Jesam tebe? Da. Pazi, svaka budala kad tek uđe u The Forest ide buildat. Mi buraz u pećine, gas. Odmah u pećine. Mi već ubrali na ovom. Da, sjebo si, Marko, uništio si campfire bio. Nijema veze, daj, ajmo, pić. E, što ja sad nemam mogućnost da kraftam onaj plot na sjekeru? Ne, moraš onaj upgrade stick uzet. Moraš, aha, na sjekeru. A na koje je slovo da kraftam? Na i. Na i. Na i. Ne, ako hoćeš nakon na više, onda b. Evo vam dinamita. Da. Znači mi imam ga na bacanje. Možemo se razmijeti. E, imate medicine, imate medicine. Šta je dinamita? Sve pokupio, znači. Ne, pa dopuju se medicine. E, ajmo se tu okupat u ovome. Ja imam samo 5 minuta. Ja nisam inficiran, ti slobodno. Neću da budem mokar. Čekaj, šta mi treba? Ne, joj, gledaj ti gdje je on, joj. Ajmo gole, pići sada. Vente se gore. Alo, kako da... Joj, čujem vještice. Čujem kanibale. Ja vještice. Ja ću pojest medicinu jednu. Evo i trojica. Blokajte, sam blokajte. Udri ga, tu. Čujem ti leđa. Bravo. Kautiraj ga. Ima još jedan tu negdje. Ja sam sa ovom. Nema. Sad ja gore. Pas te još jedan, pas Dado, spremaj tu. Ja već pićim gore da vidim. Ja mislim da je gore ona osmema noga. Ja dok njih ubijem ja butterfly. E, ima ovdje prolaz ljudi. Ne, idemo gore, ima, gore, gore. Dolje nema ništa, ima koja čokoladica i medicina. Idem ja po to, aj s Bogom. Nemoj. Alo, ja sam vam otvorio neki put. Ti? Ajmo po medicinu. Da, dođi vam. Kupi ti samo, malo ima. Dvije. Da, dođi vam, dođi. Ovdje veliki cave, ajde doj... Da, ovdje je šestonoga, dođite. Alo, dođi vam. Pa tu smo dolje sad, ali nismo. Nije, tu sam ja samo otvorio. Nemoj, Sven. Bacam molotov. Da, ispod tebe. Stante. Jesi svi pokupili dinamiju? Jo, ljudi, ja sam se sjebao. Zapali je. Kraftam molotove, sačekaj. Kako kraftaš? Čekaj, nemoj još pali. Uzmeš alko... Dobro, stani, ja imam dole na nju stavljeno. Reci kad hoćeš. Bacajte, svi zajedno, bačemo. Blokaj molotov. I drška blok. Pa jebo ti mater, ona me s molotovom udara. I uz ove usran. Tako imam još jedan. To, bravo, čekaj. To. Znaš da me... Ja sam ga zapalio, bravo. Diži mene isto, treba da počne. Ono ide samo atekom. Marko, gdje me diži, klikinio sam. Dižem, pa dižem vas. Ja sam pao. Kao utirao, nije? Nije, ja sam dead. E, ti resta.
Blokajte, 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 sam blokajte. Jeste vi crkli? Ne. Di si Marko, pa mogo sam te nadiš. A ne dijete li stvari? Zašto to naklavio, pa ja te mogu ti. A nisam znao, pa nisam znao. Udarajte ga, udarajte ga, na meni je pobuđenac. Bravo. Udarajte, udarajte, sad je. To, pao. Sad ili nikad, sad. Ajmo kolo, kolo oko nje, kolo. Uzmite. Ne dirajte meni stvari, alo. Ne dirajte meni, ne može ti niko dirati. Ubijte bebe, ubijte, imaj dosta bebi. Ubio sam kvepo kad sam ju zapalio sam iz sebe. Gdje zadnja? Neko da izađe vamo na ulaz, da znam gdje tu. Ljudi, uzao sam karticu. Hajde, revajvamo Svena, hajde, revajvaj sam. Jesi uzeo karticu za ja? Ima tu kartica, uzmi. Ali nije tu ta kartica, ja sam probao sa Svenom. Jesam. Kamera, ja imam već dva, ali neću da ih stavljam. Dado. Tu je kamera, ovo. Zajdi samo na ulaz, da znam gdje da uđem. Ja sam low, ja ti sebi tražim da... Aj, nek neko samo izađe. Mislim da ćeš morat gore ostati. Evo, imate kanap ovdje. Moram druže da uzmem kak se zove. Tu je zgličovan. Stvari. Pa jebote, znaš gdje smo ušli. Pa ringeringeringeringeringeringeringeringering. Evo vam mjesto ako vam treba, ovo je meni sve se pokvarilo. Oh, nek. Ja sam izbio zelenilo. Ide mi gledam. Ove kanibalske noge. Ima 15 prsta bakterija na njemu. Ja nema kanibalske noge. To ima toliko bakterija da postane zdrav. No vi to tekate medicine. Pa daj, ja sam izlovan, bok te, skoro sam umro. Sva sreća da sam pojeo dva ona. Ja ni nijem medicinu, a imam nula healtha. Prošao sam dva molija na nju. Prvi je bio uspješan i drugi je bio uspješan. Znate ono što uvoze brodovi, onaj kargo, onaj veliki ono. Pa napravit ćemo veliki brod. Jahta! Ma ne, nego ono što voze brod. A, ono crveno što unutra imaju one ploče matične. A, znam, oni koferi veliki. Ma to mi uvijek nađeno, to da mi je dosadno. A to je bez veze, šta, sam matične moš naći unutra, ne spiše. I, brate, tu sam se sad gličoj vidio sam kroz mapu. Nemojmo gličeve. Kad me Dado gurno bio. Pa snimamo, jel snimamo? E, šta je vamo? Pa da ljudi znaju. Možemo ići dole, mislim da dole nema nikog. Ne, uspio sam. Počaj, gle. Dolje je samo medicina. Ma revival bi te bio onako. Ja, ali nijem medicine. Jel ima tu još? Ja ne znam gdje. Jes, medicina. To, meni baš treba, ja sam. Isto, kofer, čokoladice. Ja nemam nimalo. Nemoj sad sve. Gle Isusa. Gdje ti je? Pa eto, ti nosiš odijelo tu. Juže, ja ne znam gdje da uđem. Ja volim to odijelo, to je toliko scary. Evo imene. Tu ti je. Dado. Zamisli, nađeš na ostrvu likove krvave u odijelima, tako se sjekrama. Bože, ja bi... To je meni najbolje odijelo ikon. Jel imate vi medicine? Nemamo, imaš za mene, bar jednu. Imam. A Marko, si našao ti ulaz u pećinu? Ja sam našao neki ulaz u pećinu, ali mislim da to nije ovaj. Onaj ti je u zidu. Pa i ovaj isto u zidu. Pa to je onda tako. Ali ova ti vidiš kao lobanju neku. Eto, idi prema toj lobanji, tu su ti stvari, moraš ići uzeti. Da mora ući u pećinu, evo. Mislim da ti je ovo znači. Samo idi dolje, još malo. Šta je alkohol, ja sam potrošio bio dva da zapalim ono. Ja sam sve bio spucao. Mislim, to je muško, ali dobro, ajde. Udam ovu kako se zove da dođem do stvari, jeli? Ček da sejvam, ja sam izašao, jes lijepo vid dan. Samo se okupa dole, da ne dobijemo infekciju, onda moramo ovo veru tražiti, ili da smo nema. Nije aloa veru, nego vera low. Jeste me čekali tamo ispred? Da, pa idemo brod sad gradi dolje. Idemo se mi oprat. Oprati se od ove kuge. Evo pa ti čuvi. E, uzmajte ploče.
Ja sam uzo... Jel mi se opere ovo odijelo? Pa ga opere za se... Ja nisam uzeo, jesam ja uzeo odoru onu? Da vidim, nisi. Ja imam samo jednu ploču. A šta mi nisi rekao, ja mislim ja imam na sebi. Pa imam. Svakšta mi njega. A imam li bijelu odoru? Nemaš. Gdje ste vi našli to? Ne znam, nije. E, tu turtle! Tek da ubijemo za turtle šalove. Ja sam tek sad došao do mojih stvari. Našli? Mi to svi zajedno, ne, nismo. Ja ću crtvet hrane. E, dođi do nas, ajde samo. Ja bi tu sagradio brod, pa da idemo dalje s njim. Ne. Hoćete onaj ogromni ili smo prvo mali? Malo ogromno. Kako mogu se vrati hangar? Ne, ne, malo to. Pa jedi. A, otkud na plaži to, druže, neka ba... evo još alkohola, tri bočice. Ali imam full alkohol. A, napravite malo moli, ja ću napraviti malo moli. Čekajte mi ispred da mi date hrane jer ću ja crći. Mi smo očili ispred te pećine, uzmi i pojedi čokoladice, vodu, nešto sam. Ajmo tam blizu šume. Kada, pojedem? Čokoladice. Pojedi šta imaš, pojedi trulo meso, zdravo. Imam čokoladice. Bilo šta. Joj, i moje se tu trulo meso. Ostavio sam ja dole bio, di si umro, trulo meso, jedi to, dobro. E, ne znam. Dobro je za pritisak, vjeruj. Ma dobro, ali ja sam otišao odatle. Ništa, jedi babica. Kad dronite, brži ste. Vidite se sad neđe. Ali trebaš imat staminu da budeš brži. Pa idemo po... Vid me da sad... A ljudi, policija došla da me hapsi. Zbog prejakog kontenta. Ajde se sve, prljam se ko kura, znam u ruke. Evo ga. E, tu. E, šta nemamo sad na torku? Ja i danis nemam ono odijelo, jel? Jebote, to odijelo baš, šta naći vam tu? Ovi stikovi trebaju samo glove za ogradu. Ja imam čak i bolje, ja imam ovu, mislim, to odijelo je dobra stvar, ja to volim, ali imam ovu duksercu, ona mi smanjuje, neće toliko brzo smrznuti, razumiješ? Aj, noće, moramo prespavati, ajmo prvo prespavati. Čekaj, Marka. A, gdje stikove nam jesi? Joj, di je on tamo, dok on dođe do nas. Ja ću popijet gore. Mi ođe jedan šator. Mogu ja ođe da spavam? A ne može? Moramo na isto, ja mislim. Onda dobro, evo izlazim. Moramo zajedno spavati. Evo ja sam se popio gore, nadam se da. Izlazim. Ide vatrogasna, s nekom se izgleda da se zapalio kompjuter. Joj, što pomrak? I ja sam infected, mrš u pičku mater, ima li ko aloe vera i nema. Gdje je ono mjesto što se ti... Ajde, hungry, low energy, new lights... Jel vidite vi mene? Vidimo, ne. A vi, o bože. Vidim te ja. A vidim ja tebe, vidi što tamo svijetli. Ko onaj mutant, brate, što ima na glavi one lampe. Samo ide, a? Ajde, dođite ove logove i lokajte u brod. Dobro, eto me, stani. Ja, ovdje će mi neko dati da jedem. Neće niko da da jedeš, ima samo da radiš, da radiš, da radiš, to je sve dne. Dobro, znači. Nadam tamo da postavljat napad. Dok ne crkneš, kad crkneš onda ćemo mi tebe pojesti. Imam marigold, ljudi. Hoćete vi pokupiti ove logove? Ne znam, piše da... Ja sam pokupio. Pokupio sam dva. Alo, Claire, daj mi da jedem. Dani se. Nema Claire, ništa da ti dadim. Sven, znam da Sven i ova imaju čokoladica. Znam da i ja imam čokoladica, ali nemam. Ja imam lizard skin i imam lizarda. Dobro, gdje lizarde, uzmi samo taj logove i postavljaj naprav da se ovo završi više, hajde. Na ej kupiš dva odjednom možeš, hajde. On je slabačan pa mora jedan.
Ali ću ja crći, momci. Crkni, revivaćemo ti opet još, a to znači infinitivna patnja. Gajte te kamenom. Sad će nam doći kanibali, majko moja bila, pa ovi su cijelu šumu sacijepali. Više se nemamo ni penjat. Joj, kad sam ja sacijepao cijelu šumu. Ja volim motorku, sine, ona to rascijepa i te panjeve, neće ti drvo nikad više narastu. Boga mi. Da jaka sva. Moramo ići strašu motorku. Hoćemo u ovom videu. Slušaj, drži, uzmi logove, ajde uzmi logove na E. Uzmi logove na E, obank. Dobro. I dođi do broda i na njega klikni E. Klikni E, eto. A ja prvo uvod završimo, prespavam i da mi da neku djedu. Ne zna drveta staviti, sen, on došao dobro da bacio ispred broda drvo. Misli da će se postavi sama. Pa to nosi da ti postavljaš. Pa nosi ga ti i postavi, ču. Dobro, ja ću postavljati i da nosi, možeš što govorim. Ja cijepam, ve. Ja cijepam da Ado i ovaj nose. Ado, što ti ne nosiš? Iz nekog razloga zato ne nosim. Donesi logove. Joj, daj da napravimo onaj kart od logova. Znači da više nemam ni stamine, jebote. Pa ne čudim. E, moramo pokazat Marku. E, dani se. Ajma. Evo ti. Alan, šta je to? Halo, ja vjera. Imam još 5 njih. Da ja napravim sad ovaj kart da me ne jebe kasnije. Sad, imaš stikova, daj stavljam. Imam. Ijao. Još 3, koliko nam daje? Ne, neće čujemo, ne vajem. Uuu, udarlo me drvo. Evo ih. Evo ih, rekli su da smo im cijelu šumu sjepali. Udri. Koje reporto da mu jebem sad sve? Koje reporto? Kako sam ja glupa, ja umjesto da sam završio ovaj šator da prestavljam. Stavljajte na kart, ajde. Halo, e. Kupte, to mi su 250 metara, bježmo od njih. Kaj 50 metara? Kupte. Ne, čekaj, idem dignut Marka. Idi. A ja ću i pogurat s ovim, aj mrš. Olol, se dere, ja mislim da je cijeli forest. Alo, pomagat ti ljudi. Ovaj gura, a jure ga ovi majmuni. Odgura 50. A zezam. E sve ga mi ja jače. Odgura 50 metara ga ovi jure. Aj stavljajte stikove, treba nam još jedan kart. Aj stavljajte stikove. Ljudi ovaj jure... Ljudi ovaj 50 metara duma voze. Alo, slušaj brat, vozi drva i dozi, pomagaj. Pa ta dima su mu plata, ako ne donese ta dima neće to... Kada ti govna, ješ čuo? Neka plata. To tebi zagrijane, aspirance. Otkad Isus radi? Jebote. Pomagajte, evo, 50 metara dima. Štime, prasat je bavac. Kak se pravi onaj stick onaj? Holder. Ja stojim i držim, slušaj, ja stojim i ja čekam da on dođe do nas da se bacim u kanibala. To sam ja namjerno tako vipo. Pa doneste kolica Simo tabo, aha tu su. Ani, stavljam ove logove, donijet ću ti još. Jel to je dosta logova ili ja još moram cijeli? Ne, jebolite sve da te jebalo. Mislim da će trebati još. Sveni, možda mi daš nešto da jedem? Nemam, ni za sebe. Ne može. Pa ne, ja brate, crću za to. Pa vi vajvaj ćemo te. Crkni. Možemo li da špiljam onaj? Evo još jedan. Pomagajte. Pomagaj te drugovi, hoću da se udavim. Pa samo je krepo, pa nije to po... Ostavi to, posti ta kolica, alo, samo preko mene mrtvog ideš. Daj ta kolica. Aj, ćemo.
I ljudi, Danić je zvanično crko. Joj, prepadoš te me. Vidavog, vidavog, pu jevem li te. Op, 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 op. Izbacuj tako konje. Samo još malo, fali, fali još 15 komada, ček, ajde odnesko lice gore. Ima još 15%. Ide odnesko lice gore, ja ću... Imate meso, dođite na meso večera. E, imam i ja mislim, one kozetne. Nemoj peći toliko, samo pojedite ovo. Treba još, ja sad cijepam ovo, još dva dila treba. Kako da, alo, kako da ga odložim? Nemoj ga stavljat, to ćeš kasnije. A vidi ga kakav je, maše. Lijep je. Maše ti. E, hvala ti za njega. Hoćete vi pokupiti ove logove ili me? Jesam. A, dobro. Eto, kosti. E, vidi Dado, kak se pravi stick holder. Evo. Da, punim kolica sam, punim, sam ti se. Evo vam ovdje. Malo sam ti neka diva udalio, šta ćeš? Ako imaš četiri, samo je klikći, samo je. Znam, ali nemaš, ne. Onda je sam na količa. Ne, pa ne da me udariš. Jesam, slučajno. Ima liko vode. Pa kako se, alo, znaš da ja ništa nisam pojeo, brat? Pa kako? Pa nisam. Pa evo ti odakle drži je na campfire-u. Ja sam, nako ništa gledam, ja sam full. Ja ću uništit drveće da dobijem onu smolu kao onu balu. Ja te smoli imam 19. Balu. Ode na kolica. Galeb. Nekidu. To su napravljene od... Di kanibal. Napravljene su od karbonijuma. To je jako kukura. Bate di kanibal, jednog sam tu ubio. Pa ja ih ispeko sviju. Jebem te glupog, pa to nam treba da god leti. Mi se najeli, bolan, jes ti lud. Pa mi se najeli. Pa to bi treba da me odleti, jel znaš? Dado, častim te trofej, vidi. Sen, mislim da neće više trebat, nemoj više, neće više trebat. Ostalo još ovdje. Neka. A pokupite, ima kolica tu ostale jedna. Onda neću moći cijepat. Uzeo sam 3 sep. De, morate ubiti jedno kanibala, donesite jedno kanibala Simo ako ima. Kako da upgradeujem ovu sikiru? Mova će kolica poletit na brod. Kako da upgradeam sikiru? Jel fali jedno? Ne treba više, sad samo stikovi trebaju, evo gotovo još. Ja me ću... Kako da upgradeam sikiru? Pa kaj će da bi još to? Dani se sveki, kako da upgradeam? Kompajnaš, ko staviš sekiru, staviš 3 sep ili ako imaš pjere, ali zubi, sam povijetiš. Imaš malo iza, previše si nabio u ona. Donesite jednog kanibala, treba mi. Upgrade-o sam, jel mogu je opet upgrade-at? Možeš, kako si rekao šta treba? Jedan kanibal. Imaš stikova, Marko? To ja stikova. O, ja dolazim sa stikom. Nemam. Znači ja da će stikom. Kako si rekao? Znači, uzme Max. 8 minuta, jebate. Nekaj, ide još to na 5 sati da sam... Znači, kombajnuje Max i šta još? Treba ti smola od drveta. Ono, 3 sati, jel? Da. Ajde, ješ. I šta još? Marko, imaš ja mesa, jesi gladan? Zub, jel? Da. Marko, dođi, idemo jest kanibalske ruke. Imam i... Dođi. To se ne odbija. I sto kombajnuj. Marko, dođi, ovo meso ne smiješ odbit, ovo su kanibalske ruke. Moću, ođi. Ko je to? Da, dođi, jes. Aaaa, kanibalska ruka. Joj, ja sam jedin koliko puta. Aaaa! Ne miše zuba. Zuba, ali... Napravit ćemo... Daj! Sveki... Daj onu slinu i daj one zube. Polije. De jebote, ste donijeli vi stikova? Pa ja uništavam stikova. Aj Dado, donesi stikova. Ima liko da mi dadne vodi. Ne. Sam da vidim kako da kraftam. Treba mi šerpa da prokuvam.
vodu. Kako se krafta, druže, pračka? Jel ova? A, napravio sam bolu. Pračka. Pračka me zanima kako se pravi. Kako se pravi to? Ja sam to znao prije napraviti. Ne treba puno. Jesi završio Sven. Brod? Sven. A? Kako da pokupim vodu s ovom svojim metalnim? Uzmi i uđi u vodu. Mora vika bi. Dođi, e, lako. Marko, Sven. Marko. E. A ne s tom, ne možeš s tom. Pa dovršite taj brod. Jebem ti ma. Zin. Skino mi. An Sven, treba mi voda, daj mi vode, daj mi sode. Ajde, završi brod pa ću ti dat. Pazi, galeb te udario. Vidi, gličujem se kroz brod. Ajde, daj. Pa dovrši ga, stoj ja stikova. Eto vam. Dođi, Dado, evo, izvoli. Ja mi, ej. Evo, popi. Evo ti. A šta ga gliču, jel ga ladira? E da ga ja provozam malo. Da nisam uzeo sodu. Uzeo je Danis. Danis i... Šta sam uzeo? Sodu. Nisam pikapovo ništa od sveke. Ja nisam bio tu, tako da... A gdje mi je šala? Diča, zato mi tvoja kanibal. Dajte mi jedno kanibala. Jebote, on me, ja nemam sodu. Marko, nemoj gurat brud, jebote sve. Alo, vidiš da ga ovaj kontroliše. Nemoj gurat, tada, vidiš da ga Isus kontroliše. Gura, nabrud, 50 metara drva, jel? Daj još malo napet, treba brud. Dajde, dodam onu platformu, kao da podignemo malo, stani. Nakon sa platformu da neku stavimo, jel ima? Ne, znaš kaj, treba mi kanibal da kolica polete. Nemoj da lete, okrenće se sve, pa šta se onda uradio? Da, ništa nismo. Nego, ajmo mi po dijelove pistola. Ajmo po dijelove pistola. Ja ću da ga kuriram. A treba sva ova drva, pa ova... Alo, zaboravili smo Jezusa. Jezus! Sven, si, motaj, to idemo tamo. Jezus! Ode Jezus. Vozim ja, Dado, ne ti, mići se. A daj, pusti me, bar nešto da radi. A dobro, daj. Ajde, drži lijevi klik da idemo pravo, drži lijevi, alo. A drži lijevi, pusti ga ti, sad. I ovima si dao Sven da voze. Nek voze, pa nemojmo mi ništa radi. Taman. Daj da ga ja kurblam, ne, pusti. E, Dado, vidi, ovakav ćeš ti biti nekad, vidi. Ajde, dođi ti. Pazi, seki je ispod ovoga primijenio. Bum. Ajmo. Imao sam tu da... Mići se, bacam TNT. Ajde, makni se. Sada prelazimo na rokanje, rokamo TNT. Evo ga, robamo bank. To je tu, uzmajte zlato. Ajmo. Uzeo. E, ima tu konjača. Uzmite kamunje, uzmite kamunje. Ajmo kornjača da ubijemo. Ne, kuri, kormoniraj. Pa nema nijedna kornjača. Alo, zaboravili ste mene, nigiri. Nema, bum. E, pa ja mogu kikat sa sebe. Sven, kako mogu da ostavim upaljač? Drži, klikni L. E, stanite. Alo, nigiri. Ajde, stani njemu odmah. E, ajde, okupaj se da ne dobiješ infekciju. Ljudi! Dođite ovdje, gle, ima istu facu ko sin od ovog što je poginuo. Što je... Marko. Ne, vrace. Vidi, ima facu kod onog sina iz aviona. Daj da vidim. Pa uzmi sliku iz backpacka i uporedi. E, pa tako ima i Sven, vidi ovo. Čekaj, da uzmem sliku. Gdje se nalazi ta slika? Gdje je ta slika? Bukvalno, Sven, imaš tako. A gdje je ta slika? Na rancu, ti visi. Aha, ti mi foto, da vidim. Ajde da usporedimo. Isti. A i Sven isto, jel? Ne, vidi ove budale, jel, kormonira. Vraćaj se. Alo? Pa jesu ovdje bili, alo, jesu ovdje na ovo ostrovo bili dijelovi? Jel se tako Sven ponašaj? Alo, jesu ovdje bili dijelovi? Čekajte mene! Majmuni.
Majmoni, jesu ovdje bili dijelovi? Ne, to nema. Sježimo od njega, ajmo ga ostaviti, ajmo ga ostaviti. Aj popo, pejče, pejče, pejče. Nećete ga ostaviti. Aj, aj, id do njega, id do njega, id do njega. Upadaj, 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 upadaj. Aj, Dado, ja želim vozit, ne znam. Aj, ja bi vozit, ti prije vozio. Pa pao sam broda, jebem vas. Kad si nenormalan. Aj, penj se, aj, di ti, penj se. Pa dete, u, ja moram samo malo da se okupam, čekaj. Ja se spremni da kornoniramo. Ovaj opet sišao, ja mislim. E, Danis, Danis. Ne, ko je udario brod? Uza sam kost i mašem s njom. Ajde, to, kornoniraj se. Nigeri, ostavili ste mene. A šta ću radiš toliko? Jebote, nema... E, ajde, ja sam vam rekao da sam se kupao. Neće smrti. Ja se popio, jes? Hajmo, hajmo da, da idemo na... Drži. Ja sam naprijed, uvijek si dalje misti. Ne, pa ne puštaj. Ali ajmo je kućemo tamo, nema tamo ništa sve. Možda ima tamo. To se tiče epizode 1, nadam se da ste uživali. Ne, još malo, još malo. 56 minuta traje, to te uploadat, ima 100 giga jebote. Pa ne, pusti, Dan se pusti.